pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćinje. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas, kao što vidite, ponovno ću pripremati nešto što je posno. Vidite da nema jaja, nema margarina, nema mesa. Opet ću praviti nešto posno, nešto što će vam biti od velike koristi za ovaj predstojeći post. Ja tu imam dva struka prazi luka kog sam narezala. I jednostavno želim da vam pokažem šta će se desiti ako taj prazni luk uopšte i ne pržimo, ne dinstamo, a od njega možemo pripremiti jedan izuzetno ukusan obrok. U ova dva prazni luka ja ću dodati 100 ml ulje. Nakon što sam dodala ulje, ja ću u taj prazni luk dodati 400 ml mineralne vode. 400 ml. Osim toga dodat ću dve ravne male kašičice soli. I ono što ću još dodati je prašak za pecivo. I pustit ću da ovo stoji ovako, prazi luk sa ovim dodacima, sa mineralnom vodom. Samo pomešajte da stoji jedno 5 do 10 minuta. I prazni luk će tako smekšati i tako biti ukusan da ono što ću pripremiti dalje od ovog prazni luka uz dodatak, znači, kukuruznog brašna, običnog brašna i ajvara, dobit ćete jednu savršenu proju, iako je posna, verujte, toliko je ukusna da će se pograbiti, verujte, i oni koji ne postate. Sad čekat ćemo da odstoji malo i da smekša prazni luk. Evo, dragi prijatelji, nakon 10 minuta pogledajte kako izgleda prazni luk. Znači, mineralna voda je skroz smekšala, maltene kao da ste dinstali prazni luk. Znači, skraćujete vreme samog rada. I ovako, onda ću uzeti jednu čašu od 2 deci običnog pšeničnog brašna, dve čaše kukuruznog brašna, isto čaše od 2 deci. Začine možete staviti normalno koje god želite, ja ću staviti ovako malo origano, stavit ću biber, sos sam već dodala na početku. I jednostavno možete ovako špatulom, a možete i ovom žicom, razbijte lepo da nemate grudvice u samom ovom testu koje budete pripremali. A vidite kako izgleda smesa, onako malo žitka, jednostavno uzet ćete neki pleh, tepsiju ili šta god već hoćete, možete staviti i one korpice za mafine pa dobit ćete onako male lepe projice. Jednostavno izlijte ovako u tepsiju koja je obložena papirom za pečenje. Ovo ću lepo poravnjati. Ja sam uključila rernu da se zagreje na 200 stepeni. Evo ovako, ja tu imam ajvar. Da bi ova jedna posna projica izgledala onako malo drugačije i interesantno, uzet ću ovako nekoliko kašike ajvara i stavit ću svu. Jedno možete da dodate masline, jako lep ukus ćete dobiti. Nakon što sam ovako stavila na neke gomilice, uzet ćete neki štapić ili nešto šta već i jednostavno ovako malo razvucite da bude ova projica šarena, interesantna, a dodat ćete i još jedan jako lep ukus samo je ovoj proji. Sad čekat ćemo rernu da se zagre, a onda ćemo ubaciti da se peče. Za pečenje će biti potrebno 30 do 35 minuta, ako ne i 40. Probat ćete normalno čačkalicom da vidite da li je proja pečena i verujte, dobit ćete jedan savršeni i brzi obrok uz neku dodatak neke salatice, zaista jedno vrhunsko jelo za ove posne dane. Kao što vidite, moja proja je pečena, proja sa prazilukom i sa ajvarom,
sa mineralnom vodom koja vam neće dozvoliti da pržite prazilog, već ćete jednostavno samo za 10 minuta ga smekšati i to je sasvim dovoljno da on bude pripremljen, da od njega možemo praviti jednu predivnu proju. Pogledajte kako je ona lepo pečena, kako je mekana, jeste da nije ona previše narasla jer tu nema sira, jaja i tako nečeg, zato što je ovo posno. Evo ovako, da vidimo šta smo mi dobili. Pogledajte kako je zaista jedna predivna projica. Pogledajte, dragi prijatelji, kako ona zaista izgleda. Zaista jedna, ovako, vidi se da je mekana, lepa, sočna, ukusna, to ćemo tek vidjeti i vidjet ćete kad probate. Pogledajte kako ona zaista izgleda. Možete je servirati na nekom tanjiru i poslužiti normalno, možete rezati parčiće kako god vama odgovara. Ja ću na samom ovom krugu izrezati i servirati ovu proju. Pogledajte kako ona izgleda kad se izreže. Iako je još vruća, ali proja je uvek najlepša kad je vruća. Pogledajte, prošarana je ajvarom, što daje još jednu notu jednog fantastičnog ukusa. Ja ću sad izrezati pa ćete vidjeti kako izgleda kad se ona izreže. Pogledajte, dragi moji prijatelji, kako je to sočno, kako je to mekano. Pogledajte, zaista jedna ukusna proja i verujte da će se dopasti svima koji god budu probali. Evo vidite, pogledajte kako je to lepo, pogledajte, sočno, mekano, ma prosto se topi u ustima. Ja ću to servirati na samom ovom, pogledajte, vidite kako je to lepo, na samom ovom mom tanjiru od drveta, uz dodatak jedne ovako ljutenice, verujte, jedan savršen obrok. Evo, dragi moji prijatelji, ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti. Sasvim jednostavno, jako brzo, a veoma, veoma ukusno, kao što rekoh, uz dodatak neke salatice. Pogledajte kako je to predivno. Ja ću tu dodati još malo neke ljutenice. I uz ovako nešto, verujte, jedan fenomenalan, iako posan, fenomenalan zalogaj. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko. Ćao, prijatelji!